Danas je počela poslednja 7. nedelja Velikog posta. Željko, dobro jutro, reci nam šta vernici mogu i trebalo bi da urade ove nedelje. Dobro jutro, Srđane, tebi i svim našim gledalcima još jedan put. Tako je, dakle, poslednja nedelja Velikog posta, pričaju svi, konstatuju zapravo da nam je pandemija donela kao da je čitav svet sada, tako reći, u postu. Pripremamo se za doček Vaskrsa, najradosnijeg hrišćanskog praznika. Šta zapravo vernici mogu i treba da rade, to će nam reći Jerej Vladimir Marković, starešina hrama Svetih apostola Petra i Pavla i generalni sekretar Verskog dobrotvornog starateljstva. Evo, dakle, onda ono što, nažalost, nismo mogli sad, tokom ovog vikenda, da budemo u tome i da učestvujemo saborno, dakle, molitve, danas se dolazi po vrbove grane. Jeste, mi smo u takvoj situaciji ove godine, pre svega zato što smo svesni kakva nas je velika nesreća zadesila kao narod i uopšte čitavu planetu. I mogu da kažem da su hrišćani zaista, to su najbolje primetili rimski carevi, bili najposlušniji od uvek, zato što je naša najiskrenija vera ta da je naša prava domovina u blizini Hristova i u Carstvu nebeskom, a dok smo ovde na zemlji mi treba da poštujemo sve zakone, one koji se tiču društva u kome živimo i zajednice u kojoj živimo. Zapravo nama je zajednica najveća svetinja. Bilo da se ta zajednica okuplja ovde u crkvi, u porti, ili da su to naši sugrađani koji čak i ne veruju, oni su i dalje nama bližnji i ovo je vreme kada smo kao pravoslavni hrišćani zaista se potrudili maksimalno da posvedočimo svoju i društvenu odgovornost i hrišćansku ljubav i svoje milosrđe i da ovaj post u kome se sve ovo i desilo, što smatram da je i projavljuje suštinu ovoga šta nam se desilo, da smo ovoga puta zaista iskoristili da otpustimo na najkvalitetniji mogući način. Imali smo dovoljno vremena da budemo sa svojim bližnjima, da se vratimo ljudima koje volimo, porodici, da obavimo one razgovore sa familijom i rodbinom koje dugo nismo čuli, a da se u sve to i molimo onako kako je to bilo moguće od početka posta pa evo do danas. Nažalost, mi smo sada proteklog vikenda bili u situaciji da naši hramovi nisu bili ispunjeni radosnom dečijom grajom, ta dečica nisu izašla u susret Hristu sa ovim vrbovim grančicama u odnosu na one palmove iz Evanđelja, ali smo zato u svojim domovima, u mislima bili i od svojih domova zapravo pravili duhovne hramove i onda bili u jednoj zajednici sa Hristom, svi zajedno. Samo da kažemo i to, kako su to naši domovi postali stvarno autentični duhovni hramovi i crkve i da su nam i tu nove tehnologije pomogle, pa smo tako imali čitanje akatista preko Zooma, liturgije preko Skype-a i na taj način možemo stvarno biti u zajednici. Da, ja mogu da kažem da što se tiče tih akatista, da smo nanovo otkrili koliko mi u crkvi zapravo imamo bogatstvo bogosluženja i ti akatisti su jako lepo pisani i sve ove predpraznične dane oni su izuzetno bitni za nas. Mi imamo konkretno, mi u našem hramu imamo neku zajednicu preko Zooma gde svake večeri čitamo akatist, a na mnogim drugim mestima je tako. Nažalost, učešće u liturgiji potrebuje da neko bude zaista i realno prisutan u liturgiji. Zato je veliki nedostatak tih bogoslužbenih prenosa preko Skype-a ili preko Zooma taj što to nije punoća zajednice. Tako da ja zapravo i ovog puta izražavam nadu da svi oni ljudi koji se pitaju oko toga, to zaista nije moje, ali ja osjećam jer mi je povereno stado na brigu i na staranje, da moja pastva, a verujem da je tako i kod mnogih drugih, ima zaista potrebu da bude prisutna na vaskršnjoj liturgiji i da tih nekoliko sati koliko bi ljudi mogli da uđu u sve mere koje i sada poštujemo i koje su na snazi, a to je da u samom hramu ne može biti više od 2 ljudi, da ulaze ljudi, da se pričešćuju jedan po jedan. Dakle, naše crkve su zaista danas bezbedne i bezbednije možda nego bilo kad u njenoj istoriji, jer smo svi nabavili maske i rukavice i alkohole i ranije smo mi čistili ikone, ali sada čistimo toliko često zato što nas je ova bolest opomenula.
I to je suština ovoga što se desilo zapravo za vikend. Svi oni koji nisu mogli da dođu, mogli su da čuju preko te naše zajednice one reči iz Evanđelja, ja sam im to pročitao, da ova bolest nije na smrt, nego na slavu Božju. Lazar se razboleo, a Hristos je dozvolio da tek posle 4 dana dođe da bi pokazao da je zaista mrtvog čoveka uspeo da vaskrsne iz mrtvih i da je tako pokazao slavu Božju. Međutim, nama svima kao hrišćanima je ta vitanija, to mesto gde je Hristos došao da se odmori pre nego što će krenuti na ovaj stradalni put i na krsni hod. Nama svima je ta vitanija potrebna. Narod je skoro mesec dana u potpunoj izolaciji, ljudi na to nisu navikli i ljudi su navikli da dolaze u crkvu, da se pričešćuju. To je njima kao dah života. To nije izraz društvene neodgovornosti ili neposlušnosti vlastima, niti je to teranje inata. To je jedna osnovna životna potreba. Kao kad biste nekom uskratili vazduh za disanje ili kao kad biste nekog malo stavljali na respirator, malo ga skidali sa respiratora. Dobro, dakle, ali da ne bude samo priča da onda hrišćani nisu odgovorni u smislu da mora da se prosto poštuju pravila. Tako je, mi sva pravila poštujemo. Nikad se nije desilo, eto, o tome sam malo čas govorio, mi sva pravila poštujemo od početka, od kad je donešeno ovo i trudit ćemo se da ih poštujemo i dalje. I znam da je tako zato što je velika briga, evo i čujemo se mi kao sveštenici redovno i sa Zaječarom i sa Nišom i tamo imamo svoje ljude, imamo versko dobrotvorno starateljstvo u Zaječaru, imamo u Nišu versko dobrotvorno starateljstvo koje radi pri tim eparhijama uz blagoslov nadležnih arhijereja i znam da je u principu svuda crkva zaista ispoštovala sve što je struka rekla, ali ne možemo da smatramo za struku. Da, hvala Željke i njenu